Vrijeme je za nove GTA 5 izazove, međutim ovaj put su sa mnom dva majmuna, tačnije jedan konj i jedan majmun, a u pitanju je ko? Ja, majmun, krsko je kon, imper. Ja, to, upravo ste, uglavnom, šta je ovo? Vidi, halo! Pa, lajkujte, ja ono udari u ovo nešto. Ja idemo, lajkujte 100,000 video. 100,000 lajkova. 100,000 lajkova. Lupite subscribe, upalite zvonce, znači sad i odmah. Halo, kaj ste ako niste sad? Halo, ljudi, polako, šta je ovo? Ne, šta je ovo? Ja prelijetim ovo. Opa! Dobre, ko je sad, koji je od vas dvojice? Koji? Ja, strako. Ti iz prvi, jel? Ja mislim da sam ja još malo prvi. Opa, evo ga. A, znači to halo. Ti. Halo, ljudi, polako, ajde se dogovorimo, polako, znači, molim challenge vas. Trka, igramo pucu, zajedno, nema pucanja toga, ali može? Nema. Krenu da se pucam, ali... Nema, molim. Kako pucanje, molim vas, recite. Pucka. Halo. Igramo zajedno, znači da se nerviramo. Čuj, zajedno, ajmo ne trkamo. Trkamo se. Kontaš challenge da prijeđemo. Uj, ode neko! Ne! Izvini, evo neću više, ja sam samo jednu, oj, pa jesam tu obojicu je jednim, ovaj, a, jednim udarcom bijem, uve, ljudi moj, nemojte, molim vas, a, ljudi moji, ali vidite gore šta nas čeka, halo, neka, nemoj sad menjati temu, ca, izvinite, sam sam vam jednu bombu bacio, halo, nije moja krivica, tebi samo po jednu, samo po jednu, halo, nije u redu, bar, pa nije u redu, molim vas, nemojte to raditi, nije u redu, petak je u, u sredu. Ja, upravo, sve ste upravo. Op, ca, dobro je, sam polako. Ja, ljudi, ne valja ovo nikako. Halo. Pucačo, šta je ovo? Evo, zavrzlama neki. Vidi što je neko bombu bacio. Kakvu bombu, nisam života mi ja. Ca. Krško. Nisam ja, nisam 100% bombu bacio. Kud se ovo tamo, vidi. Dobro. Ne! Polako impe, ja žurim. Dobro. Jesam slon. Dobro. Ja žurim, nijem jasno. Dobro. A gde žuriš? Dobro. Ojca. Gume su mi široke, pa ne znam. Jesu. A meni se sviđa što se točkovi okreću kad sporo ideš. Jes, šane, brat, prešu! Alo, pa gdje ste vi, majmun? A jesi teško, haj na sebi. Pa dobro, nije teško. Ajmo dalje. Ajo, ljudi moji. Halo! Ovdje nas očekuju nove prepreke. Oj, ca. Dobro, ovo sam uspio. Halo, gdje je Krško, impe? Eno ga, plivaj prije će mene doć, konjna. Vidi, molim te. Pa što plivaš, Krško, molim te, jesi pokušao? Zato što ne mogu da pređem, pokušao sam. Halo, koliko vas puta pokušao da čujem? A jes jednom samo pokušao. Jesi vidio govneta? Jesi vidio govneta, molim te me reci. Pa ja ne mogu da vjerujem. Pa ljudi moji, šta se dešava? Ja zaboravio da ne znam da vozim ova velika. Oj, ca, sam polako. Ljudi ba, što ne pokušate skočiti odmah direktno na ovu platu? Ne znam. Jel može? Ne znam, nije, koji u direktu, gdje? Ja, jesi me pokušao gurt. Evo ga, ja uspio ljudi. Oj! Vidi ovo! Otkud ti ovdje? Pa što radiš ti tu? Skočio, šuti, šta me ne pitao. Odakle skočio, kako? Oj, pa ovako skočio, ko što i ovaj skači. Bravo! Ne! Bravo, Krško, dobar skok, Krska. Šta je impe? Kako je, brat? Vidi, ja izašao iz kola, nema ga. Oj. Ne! Dobro je, propinje se malo, ali dobro je. Dobro. Evo ga, skoro sam prešao, ljudski. Impe. A, impe, help! Šta je, gdje je zapeo? Ja sam zapeo. Ako se odavde uspijemo, hrijen. Ojca. Oj, dobro. To ljudi, prešao sam. Šta sam vam prešao? Idemo, evo me do checkpointa. Gdje si prešao? Gdje si išao? Evo me, idem iza. A, iza si. Evo sad ću tu pasti. Paz. O, jebo, o. Ja sam uzelo, molim te, checkpoint samo. Oj, oblaču. Dobro je, neću. Dobro je, prešao. Dobro je. Idemo dalje. Ljudi moji, lajkujte video. Ako sad ne lajkujete, nećete nikad. Sad je pravo vrijeme, braću. Dobro je. Ajde. Oj, dokle sam ja došao, gdje je... Dobre, Krška riva i na mapu. Šta je dobro, šta vi, ne valja. Nije dobro, ne valja, ništa nije dobro. Impe, jes to pao, vrate moj. Ja što sam nego, nisam uzeo checkpoint. Čestitam, majmune, položio se. Evo, sad ćeš vidjeti, ništa se ne vrati. Molim? Na Facebook, kad budemo snimali ovakve trke, reci mi da ne dođem. Aaaa! Nije sto pao. Evo, gled glupost. Nemo. Da bog da se ti ustrojim padne. Nisam ti rekao da ćeš pasiti. O, ljudi moj, pa znaš kada ćemo mi ovo prijeći? Šta je izletio? Pa, ja sam preletio. Da, ja ću ovo ispraviti. Ko je ovaj iza mene? Beži. Da bog da se ustro, Krško me udario, impe, ubij ga. Dobro je. Molim vas, Krško, gdje udari, još jednom ubište svaki put kad te vidi.
Oj, ljudi, dobro. Nemoj, gdje sad što prijeti, čovjek. Ima li će checkpoint? Nema ga nigdje. Boga, ti i poslonog! Jaba. Oj, nemoj sarat, mene strahi. Aj, dobre, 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 ljudi moji, dobre, majice uskoro prodaj. Dobre, dobre, dobre. Nije dobro, Impe, ne valja. Sad ovaj put moramo, znači, lagano. Hoću zakočiti ovu sirijencu, neću. Neću, neću. Dobre. Šta sad ja trebam ovdje da radim? Šuti, šuti. Ja je zakačio, Šone, kako sam ti rekao da neću zakačiti? Šuti, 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 šuti. Aj, gluposti, ljudi, ljudski, ovo ne može. To ne možemo. Evo ovo ne može. Evo ga checkpoint, evo ga checkpoint. Gdje šta ne može? A može, može, sam treba znati. Treba znati. Pa ne, još to je treba znati. Ej, ja, evo ga. Vidi! E, vidit ćeš za ovo. A što šupak? Vidit ćeš za ovo. A što te... ovo radiš? Gljeba ti boga. Pa kako nisi namjerno nego šta si? Fala! Nema na čemu. Aj! Neko mene sada pogura. Ljudi, molim vas, help. Au. Moraš ponovo, moraš ponovo. Ko ponovo? Pa ne bi, ponovo kad se usru. Neću, ne, ja ne mogu. Evo ga! Evo ga. Ne! Aaaa! E! Sad dobre. Ću već morat ponovo. Ja moram ponovo, pa lakše meni ponovo. Pa ja sam kretin. Šta je sad dobro, šta ne valja? Šut, znaš koliko je zeznuto. Pa vidim ja da je zeznuto, ko bi rekao, čovječ? Au, ovdje se ne može. Kako sad ovo? Dobro. Kako sad ovo? Oj! Gdje pogureš? Ma nema, po šta ću pogurat, vidim da sam si ja zaglavio. No ne, ba ovdje ne ponovo. Može. Če ne može? Kako ovo? Evo ga može, aj ljudi, malo se samo u stranu. Eto, eto, zezno sam se sad. Šut. E, možda na rikverc. Na kakav rikverc? Ajde, ajde, ajde! Ljudi, spaste me. Ajde! Ajde, paćem. Spaste me, ljudi! Men nema pomoć. Ne, ni meni. Impe, help! Ne mogu, ni ja sam sve pomoć, kamo li tebi? Dobre, dobre, dobre. Gdje ćemo? Ode krsku. Jel hljeba ti boga, Impe, onako ovo priđi. O, Impe bala. Aj. Pa vidi ovo na rikverc. Pa ne mogu da pričam. Pa vidi šupka! Pa vidit ćeš za ovo, Impe, pa što ovo radiš, brate moj? Zašto, majmune, ne mogu, vidi. Evo ga, to mi reći to! Pa nek si uspio, ja pogide, jebim ti fudbal spile. Pa ovo nije, ovo nisu istine, bogam ti kaš. Aj, je, ljudi, ovdje sljedeće sad što brže samo. Znači, što sporije. Ali kako ste se vi popijeli, može vam neko objasniti? Ne znam da mogu ni ja, vidiš. Moraš u stranu, brate, samo... Pa vidim i ja na stranu, brate, na stranu, ne znam ni šta priča, na stranu. Ma ne treba rikverc. U rikverc, vidi koliko je lakše u rikverc. Ma ja kažem, kažem ja te malo prije. Kažem ja malo prije u rikverc treba. Ljudi, ja zaglavio. Aj, have empty fest. Jesi na rikverc prešao? Ja na rikverc sam sve prešao. Sad ću ja prići. Uuu, nije ovo loše, nije ovo loše, ljud, ljudski. Nema men drugi, znači probamo, braću moja. Nemo, krskadi, ne zaleti se. Jesi to pao, e tako ti. Šuti. Joj, gdje se penjemo ovo krsku gore? A, gore se penješ, da ne kažem sad gdje. Oj, koliko je lakše na rikverc, ljud. Odmah te na rikverc lijepo obori. Oj, ma šta bolam, fino ideš ravno i to ti je to. Pa to, ja. I malo če, au, et sam što reče. Jesi to pao? Halo, nisam pao. Jao, ja ću ove klupe sanjati. Halo, kako ovo da priđe? Ko je? Ne, gotovo, sad sam se zajebu. E, sad sam se zajebu. Šta si radio krsku, šta je to? Auuu. Eto, vidjet ćeš. Nemoj, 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 nemoj. Ljudi, help. Dobro mi došla pomoć, halo, braću. Aaaaaj, pado dole. Skroz. Jao, gle, wall ride. Jesi uzao checkpoint? Ma jesam. A, pa dobro. Jao, wall ride, ja ti poljubim. Vidi ovo, molim te, pa šta je li mene neko zezna? Ajde, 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 aleluja, aleluja, papa. Gdje su to prešao? Ma jaj, o, šta je sad ovo? Halo! Pa opet pendranje neku. Pendranje, sve vrijeme pendranje. Pa nemoj mi to reći, molim, dokle ste vas dvojica stigli, šta ste kuzili? Pa tu smo svojni odmah iznad, posle volara iza tu. Ja, dobro, et mene idem ja polako, znači brže od ovog ne mogu izgleda. Samo laganini, šta wrong way ball, nemoj wrong way, jebem ti wrong way tijem. Oj ca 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 ca. Skadne gdje si? Koči! Evo neki... Ima li vas iđe? Halo braćo, gdje zaglavte se neću? Iznad smo, iznad. E Impe, samo da ti kažem, uskoro ćeš mi sve po spisku. Oj ca. To? Eto vidjet ćeš. Jesam postavio mine. Nisam postavio mine, postavio sam nešto još gore. To je to, to je to, evo novog checkpointa. Ma ništa mi ne... Jo Impe, postavio ti sticky bombu, garant na auto, paz se. Nisam, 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 nisam bogami. Nema veze, eksplodiralo mi, mislim nije eksplodiralo, nego refrešovano je. Ao, ljudi moji, šta je ovo sad?
Na šta je ovo treba da sleti, molim vas, nek mi objasnite. Ja, ljudi moji. Ali je ja. Dobro, ovo nije teško. Nisam mogao bomb, ali vidim. Joj, ja sam kretin, ma ja sam debil, ba. Ma ja sam debilče. Ma eto, et zato. Eto. Oj sa, ko ti je bu? Ne. Ovo je nemoguće. Šta je nemoguće? Eto, vidjet ćete. To je to, sve što je nemoguće je što prijeđu. Prešao sam. Jebote, fuzbal špiler, ja ne mogu ove zgrade da prijeđim. Pa ljudi, ovo nisu istine, brati. Nemoj. Ovo nisu istine života. Šta ba, nemoj. Moj. Ne možeš iščitovat ovo kako treba. Šta bo iščit? Ostao je možda gdje auto svoje kako. Pa ako vidiš moj auto, onda jesam. Ne znam da se disponuo. Poštena. Disponuo se. A znači to je bilo konjino jedna, a? A nisam namjerno. Majmune, nemoj! Ne! Šta bi? Šta bi, bola? To si šupak, brate, mili. Šta bi? Eno, checkpointa. Joj, znam sad padni. Kaka si ti loš čovjek, brate. Zamal je bilo. Kako loš? Ljudi, evo mene. Gdje ste? Gdje ste, jeste za glavlju neđe? Znam, kako treba. Evo ga, volraj. Ne jedan. Na rikverc ne dobijaš boost, moraš na rikverc da ideš. Pa gdje se vas dvoj... Jebim ti futbal, pa šta je ovo sad? Kakve su ovo prepreke na wallride-u, šta je ono, u šta udario? Šimpa, ja prešu normalno. A dobro, ali na rikvercu... Ljudi, ali mene čujete ili me ignoršite, šta je? Čujemo, šta? Poštijete se vi obo... Halo, neka je zajebancija, brate moj. Pa kako da ja znam gdje ima neka zamka, gdje nema? Kad ne vidim. Ma kakva zamka nema? Kakva ba zamka? Na wallride? Ma kakva se? Vidi se, vidi se. Vidi se, ja. Šta se bolam vidi? Ma vidi se na wallride-u sve. Sad se vidi, jebote mrv. Pa vidi se kad malo oči malo napraviš. Pa ljudi, ja i onako ne vidim če. Kad otvoriš oči, kad ne žmuriš, vidi si. Ja? Ja. Jel ih ima puno? Čuo sve, kako sve mogu čut? 5-6-10. Ljudi, ja ću ovu zaginit. Aj! Dobro je, dobro, evo ga, checkpoint. Halo, gdje ste? Ljudi, ja vas ne vidim. Impe, pa ovo je nemoguće. Ne, molim vas, umrite malo. Eto, vidjet ćeš ovo sljedeće. Sad ovamo, dobro. Čekaj, prvo da ovo pređem, a da ne padnem. Ako padnem, nigdje checkpointa nema. Pa ovo je faktički nemoguće. Ljudi ba. Zabog da se us ko je ovo pravio. Bogać, šta toliko je strašno? Ma jesam. Aj bar to. Oj sa. Pa gdje je checkpoint jebote fes? Tu je Šone, jes prešao wall drive? Aaaa, tu ćeš se zeznut Šone najveće. Što? Na rikverc je li? Nije, na rikverc je poslije ovog crvenog. Dobro. Ovo ovdje, posle ovog jel? Posle tog je na rikverc. Dobro, dobro, evo ga idemo, ljudi trke. NE! Aj baš znam da li će impe moći, aj probaj. Dobro je. Posle crvenog znači na rikverc veš. Ne moguće brati. Šta je ljudi? Sekunda! Male faul. Šta treba, šta treba, šta... O, jesam ja puno daleko od vas da vi mene recite. Nis. Stani. Dobro je, izvuče se. Izvuče se, sad ovdje na rikverc, to je to. Što skoči? Pa ljudi, vi ste glupi ba. U bazen. Pa imaju ovdje znakovi da treba na rikverc. Pa da, ne treba baš ovako na rikverc. Sporujem se na rikverc. E pa eto, to je to, idemo lagano. Lagano, brat moj. Ojca, pa ja ne znam, voz naprijed, a kamo u rikverc. Ček. Prešao ti ikersko. Ček. Prešao sam prvu. Al majmune, što nisi auto maknuo? Beži impe! Oj sa. Nisam ja tu budalo. Ljudi, vidite li me? Ljudi, da li me vidite, braćo? Stani, makni auto, konjino jedan. Ovo je tvoje konju jedan. Oj, bra. Makni ga. Ma to je tvoje. Oj sa. Ali makni ga raketom, svoje. Šta vam je da Bog da sustral, nemojte se derat, majmunski. Oj. Tako. Jao, ljudi, jedu vas. Stižeš one brzinom svjetlosti, alo? Jesu li tu? Jesam bogan. Šonadine. Jel tu teško to, jel nešto? Nije. Viš da smo tu već pola sata. Aha, tu ste, znači za... Sad ste vi kako se ovo prelazima. Ne možemo još da probu se. Gledajte sad, gdje ste zapijeli, evo Šonete. Ajde, gdje si? Gdje si Šonadine? Evo me gori iznad. Gdje si Šone? Pa jete! Joj da Bog, da šta ćeš ti tu? Ti mene da ne udari ja preču. Ubit ću te Šone. Ubit ću te Šone. Bježi bola majmu. Kako mi izjebo Šone? Pa ti skrimo, šta ćeš ti tu? Makni se odatle. O što odatle da se ja maknim, gdje ste vi? To sam ja konju jedan. Nego Šone me malo pre zaleteo sam se kokusem. Gdje se maknite ljudi, respawnujte se, ajde. Oj bože, ma bježi ba. Bježi odatle. Nema šans. Ne, pogurajte samo. Halo. Pre mene simpe. Makni se! Poguraj me. Gdje se makni? Krško, pobjer se, mrš! Mrš otal! Ne možeš prijeći, makni se.
O jebem ti fuz. Pa kako je čudo što ste vi ovo za... Ubit ćete Šone. Šut, šta sam ti ja kriv, jebi se bata. Idemo, idemo, idemo. Sad, impe! Dobro je, nis mi ti zasmijetao. Krško, ko je ono prešao ba? Ja. Hljeba ti boga ovaj prešao. Pa ljudi moji, pa... Pa kako njeg serije, šta je ovo? Pa ne znam. A ne znam, jebe igra. Ooooooj, brk me srbi, sve me srbi. Znači, nijem dobro, et. A Limpe, sad ti... Ne, ba, ja ne znam kako je prešao. Ne znam, nija, et. Kako je prešao u Krsku? Eee. Pa šta je, de? Konto sam taktiku, Šone. Kakvu taktiku, molim te me, reci, pa guma da ti bude na sredini. Guma. Nije ta. Če je na sredini? Ja šta je nego? A džebala, ne, moj, brate, ti, tvoja taktika je sredina. Evo evo, jesi vidio. Vidio, vidio, vidio. Dobro je, dobro je. I ljudi, pa ovdje balon. Aaaa, ljudi, tako blizu, a tako daleko u istu. Ovo je slon, pošao nije mi jasno. Ma znam ja kako je prešao. Ko i ti tako? Jel Krsko, hljeba ti ovako je prešao. Ne vidim kako on radi. Pa, isto ovako ko što i ja. Pešak? Nisam na pešak. Ma daj ba. Kako može pešak? Ali može se šetati. Ma ne može. E, ali džaba vam, probao Krskadin, ne može druga pešaka. A, vidi mi ja. Au. Druga ne može pešak. Nemoj sra. Halo, čekaj, kameru dalje. E, moj brate, ja pade, isto ništa. Šta je bolo? Ovo mora bez auta, pešaka mora ovaj. Nema, šta jedeš govna, brat? Eto, vidjet ćete kad dođe do autobusa. Samo ću vas pitati. Možeš? Nemo ne jedan! Eto te, Impe, jes prešao? Mrš! Joj, sad ne bilo kremu. Krško, može li savjet, molim te, brate? Kako jes prešao, sam mi reci. Ko je? Jebote, mrva koji? Pa gdje smo nas dvojica? Jos čovjek glup, jes ma džaba ten fakultet sine, ti glup za medalje si glup. Kako jes prešao? Pa sad ću ti reći, eto. Jebote, fude reci, molim te reci. De jebote, samo ide si crlo držiš, brate. Šta crlo? Pa da ga naginješ ka gore. Jebem ti kola, ti jebem. Evo ga, prešao sam, jebem ti život, pada. Kad pređete to, ovaj drugi deo lagano. Opa, evo ga što Nadim brat prešao, ma idemo brzinom svjetlosti, to je to. Šta je ovo? Ovo je bilo toliko jednostavno, ja ne znam šta je ovo. Ja, mi smo glupi ko tri budale. Ja, šta je ostanek? Ja poginu, Impe. Evo i ja. A i ti to, brate moj, idio, nas dvojica laga. Ja ne mogu vjerovat da je Krško prvi, ovo nisu istine, ja tebi da kažem. Seriga. Ljudi, samo ću vam reći 23 od 26. Lažeš, toliko blizu. Pa ti dok priđeš još ovo ostalo, mi po tebe stić, ba ništa ti ne skira. Ojca. Nadam se da nećete. Impe, kakvi su to balon? A ne znam, je li bilo teško na balonima Krško? Nije. AAAA! Šone je kaže da jez. Dobre. Sve ću polupat, ljudi, fejskem će se uskoro ugasta, ali nema veze. Opet ove gume. Kak je sad gume bol? Ako malo prije. Ajde, prni! Molim te, polako, tako, lagano, ljudi, fejskem je se ugasio, šta je tu je. Mi nastavljamo dalje kako treba i kako dolikuje. Znači, samo usporeno, ritam, da te pitam i to. Krsko! E? Kako sam u to prišao? Eee, Krsko master. Ha, mislim da znam. Šuti. Znači, hodate, jel pa autobus? Izlazi iz kola, zatvara vrata. Da. Nije, wallride treba, vjerovatno. Ja. Ma ljudi moji! Evo nas! Idemo! Ojca! Ajoj, evo opet guma. Tu, pa nisu ove teške gume. Nisu ove teške, Impe, džes! Tu sam, što ne? Dže tu? Halo, ma lažiš da moraš, samo mi reci da moraš trčat, jel to? Ne moraš, možeš preći preko autobusa. Vidim kako možeš preći. Ama, Impe, jel to ti pucaš? Ovo je šupak. Ne pucam. Impe, vidim te tamo, nemoj molim te pucat. Ne pucam u tebe, vjerujem. Aha, u njeg puca, koga jebe i onako je pucat. Ljudi, 26. Šta, 26 od 26, jel? Ja. Krško. Oj, Gdje je on Impe? Ne znam, šut, ništa me ne pitaj, daleko je čovjek odšao. Daleko. Eto mene, idim, eto me iza tebe, brat. Oj, ovdje, zamal da salto ovaj moj napravi da pogine dole, ubijem kako zec, ne bi se igrao. Ne bi 100%. Alt F4 bi bilo, automatski kraj vida, to je to znači. Krško, kako ide, brat?
Eto, vidjet ćete, ovo je, znači, govno mi se stislo. Nemoj jes govno. Znači, to, ne, bože! Jebote, Fes, gledaj govne tamo. Ja nemo, ovo nisu istine. Hvala, hvala, hashtag krsko master u komentar. Čitava, ja sam trčao, pa lako je tako. Šta ste vi radili? Ko, pa mi jem sad uzijel trčima. Gle, evo, Šune, sad te gledam. Gledaj, obojicu. Pa dobro, ovo je prvi put. Ne znam, sudijem ti sad. Ubijam te ko zjec. Dobre, dobro, uzal za checkpoint, ajmo. Jel zajebano posle ovog krska? Jest, vidjet ćete sad. Oj, kad mi on kaže jest, boga mi. Treba uvdu sport, dobro je, dobro je. Dobro je. Dobro je. Dobro je, dobro je. Au, pa vidi impeta šupka što ništa ne priča. Šta ne priča? Šone. Šta imam priča? Gas ću ja, hoću gasa. Kazi, proximity mine, Šone. Kak je pro... Molim! Nisam. Ajmo sad ovamo. Nisam samo jedna. Ovo je vjerojatno test da amortizire. To, to. Ovo, vidjet ćeš kasnije testa. To, to, šuti. Al trčao si ti tamo, vidjet. Jes, jes trčao, va, pusti govne. Pa trčao sam preko pijace. A daleko za snajper nisam ga mogu ubiti. Boga, daleko za snajper. Kako? Oj sad, to je to. Još samo malo. Šta je to tu bala? Halo, kak je to tu zavrzlame? E, Impe, isto sam tako bio za malo pamet. Ima li tu checkpointa možda? Ne, checkpoint je daleko, druže. Au, ne, ne, ti govora, molim te, bra. Boga mi ti kaže. Jesi uzao ti Impe? Pa jesi, eno ga. Eno ga dole, bar evo mi jes govno. Aha, no onda sam zaboravio. Oj. Ajmo sad ovdje. Odmah direktno na ratas. O, ne! Dobro. Ne! Ne! Molim te. Uj, sekunda. Ja živim pe. Jesam. Gdje umri, molim te, vrat. Što? Pa tako, lakše će bit. Evo, sad ću. Ti Impe, ako sad pređeš ovo, što ne dobija DNF, sigurno. Šuti. Šuti. Zaglavio sam se. Evo mene. Evo mene, iza odmah. Joj, vidim. Levo, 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 idi, pa nemoj gurati. Što? Eto. E. Jesam pokupio čekaj. Dobro je ovo, ljudi. Nis, tamo je, vidiš naprijed. Malo je falo da ja padnem. Šta je? Karma, karma. Šta bi? Dobro, nije teško. Šta bi ljudi, ima li checkpointa iđe? Imaš one, ima, ima. To bože. Sad ću. Evo je meni nešto. Nemoj ba Impe, nemoj mi ti fora. Joj, joj. Ne. Ne! Impe, Impe će ipak dobiti. Aaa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 a
desno gore morate. Molim te, šuti, i lijevo i desno. Impe, čekaj, brate. Verujte moj, evo, zajedno ćemo ući u cilj. Evo, sad ću. Gdje ćeš? A mene je jebo što trčim. Znači, taj rad, jel, Impe? Ništa me ne pitaj. Ne! Nemoj, Šone, nemoj, ne! Ma neće te ovo, namjerno te nije pogodio. Majmu ne jeda! Auza je checkpoint, jeb si. E, sad si najbu. Sad sam najbu. Sad sam najbu. Nemoj, molim te, Impe! Ne, to! Daj, molim te, aj. Zaba, ovaj će se iskonovat. To, bože, to! Impe, hvala ti, hvala ti što me nisi ubio. Što on je jedan, što bi tu bio bez veze, ajde vidiš da godinu dana prelazim ovo, sad da neko... Ej, da smo, greota, životan greota, aj polako. Evo. Levo, desno, alo. Aj. Alo, idem. Alo, joj, ovo je nemoguće. A, no. No, nema pojma. Ma, levo, desno, sam verujte. Dobre. Dobro je. Jes, možda. Sada kad čovjek dobija DNF. Ovo ja ću smijati. Gledaj, sad on stavio proximity je, Impe. Ne! Ajde, bolo! Je, Impe. Eto, šta sam rekao? Je, boli, vičeš za... Ne! Impe, hoćeš tu uspjeti? Impe, kako se osjećaš, brate moj? Ko i ja, sužaj. Meni na peti ovu, već sve ovo ostalo. Jaba. Čes? Aj, krsko rekao. Ti krsko isprve prešao ovo. Ma jes. Šta je ba jesi? Jesam, boga mislim. Ja ne vjerujem, ali čeka seri jedi gumna. Ma nema, ma jok. Ma kak jebala, halo? Impe, što staješ tako, brati? Ma ne može, držim V sve vrijeme. I ja isto, e vidi ovo. Ma ne može, vidi ovo. A nemojte toliko ići levo, malo samo ga isimajte levo desno. Slutjak, ti istimam bokserom. Impe, molim te, me sam malo poguraj. Gdje što ne mogu? Molim te, ne mogu, brate, ne puštam.
sam se maknu. Maknu se! Ne puštam ga susru i... Maknu se! Ne! Pusti me! Je, er ga priđe. Ne! Ne, tamo sam umatio brzinu! E vidi ovom opet. Aj, molim te, sam nek dobijem DRF, nek se nešto desi. Znači, finiš je tu, sam nek se nešto desi. Ja ne mogu ovu više, ali ne zajebajem se, brate mu. Ajde. Ti skriješ što stao ovdje. Ajde, znači, nisam ja stao što sam ja htio, nego on stao što je morao izgledati. Koga ti ćeš dobiti DRF? Neka, hvala Bog. Ne, četrni, ajmo Šone, možda. Nema vremena. Sad, skroz malo lijevo desno, malo sekunda, hajde, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, i mikrofon mi ispade, sve mi spalo, ne, polomču se, to je to što tiče ovog videa, iskreno se nadam da ste uživali, ako jeste, like, share, subscribe, i to je to, veliki pozdrav, Šonte, vidimo se i čujemo uskoro, poj!